niko ni ne sluti da će večera zadruga biti bogatija za još jednog novog starog reality učesnika. Iako se u javnosti dugo spominje da će Maja Marinković ući u reality, istina je da će večeras u zadrugu ući Mina Vrbaški. Veliko poštovanje, dobrodošli na kanal Srbija Info. Pokušala sam sve da slažem da ne ulazim. Ja jedva čekam da im vidim svima face kako će da izgledaju nakon što me budu videli na vratima Bele kuće. Zadužila sam kući moje da mi snime kako će da reaguju kada me budu ugledali. Govori Mina nekoliko sati pred ulazak u reality i dodaje: ja se redovno čujem sa Mensurovom mamom i njegovom podrškom, evo malo pre sam ukupovala letnje stvari koje ću mu poneti. Neke stvari među nama nisu završene još uvek i to ako ne budemo rešili unutra, ja ću dati sve od sebe da napolju rešimo sve nesuglasice koje smo imali. Žao mi je zbog svega što sam uradila i potrudit ću se da te stvari ispravim. Veza nam se završila loše, ali to ne znači da on i ja moramo da budemo loši jedno prema drugome. Ono što će mnogi iznenaditi jeste koliko se Mina pripremila za ovaj ulazak, te je uspela da sazna mnoge informacije o pojedinim učesnicima zadruge. Ja ću Milici pružiti ruku, ali ako me još jednom spomene u negativnom smislu, nateraću je da grebe na vrata ili da se sama diskvalifikuje. Neću mnogo da je vređam, samo ću da iznosim činjenice, posle odnosa se ne kupa, jede sline, ne pere zube, da se kupa svaku drugu noć i da ne menja veš. Ja znam kako ću sa njom, tako da samo gledajte ulazak i sve će vam biti jasno, zaključila je Mina Vrbaški.